jebiga snimili. Kako ovo komentirate? Ovo ode, hvala Bogu da ste digli. Jer ove prljavštine, ovoga gadaruka nema u cilome svijetu. Ajme, uopće me kafa, nemoj. A dobro, ko će uzeti ovo drvo? A ovo nosi teta Ljubica Kešuša i teta Ura. Oni se griju, njima je zima. Ajme, uopće me kafa, nemojte me kafa. A ima vama što i sa strane isto. A ne znam ti, ja se strane, ja se moj Miro grijem na elektriku, pa koliko god je da je. Ne, nego rekao me ovo dobro došlo. A je? Je. Nekome je dobro došlo što se ovo srušilo i što se nosi. Ili su ovo politički pojeni, ko će znaći? Ne, pitaj goste. A šta ćemo se ovom desnovati? Razdijeliše haljine naš. A ovo ode? A dignit ćemo i ovu desnu pa ćemo napraviti jednu... Kaj? Jednu onu petokarnicu. I svi ćemo biti sretni i veseli. Amen. Čujete, nemoj tako.